sindikata zlove, ništa. Šta se da gleda? Ništa, oni svi ništa. Drže i Đilas koji ima svoju flert stranku, SSP koji dođe, iskešira pare, oni uzmu, a bla, lokal, dvojicu, trojicu, dvojicu, pa, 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 čap. Ode kod Vladike Grigorija, nagovara ga da bude kandidat za predsednika, otiće kod Rade Beogradske kronike da nagovara da bude kandidat za gradonačelnika Beograda 2020. Mislim, kako bi ti rekao? Top, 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 top. Lako Đilasu, razumeš? Đilas sedne, uzme, kupi, ođe u Vodinu i Pazar i istovari medicinsku opremu. Ja moram da zovem firme za medicinske opreme da se nagađa s njima. Ajde, ljudi, dajte. Nemam pare da bi skešen kao Đilas, pošto ovih Vučićevih 7-8 miliona eura koji...